Program Dragim damama, našim mamama održava se od 2003. godine u kontinuitetu proteklih 18 godina. Koncert je posvećen 8. martu i dragim damama, našim mamama, kao što je u naslovu. Nažalost, ove godine smo u takvoj situaciji kako jesmo, da nismo u prilici da održimo klasičan koncert i program. Međutim, setili smo se, nismo se setili, nego smo rešili da ipak održimo i da ne prekidamo kontinuitet programa koje organizuje Kulturno-vaspitni centar Bogatić. Kao što sam rekao, u programu učestvuju dječji ansambli folklornog ansambla Đido, a ranije su učestvovale i kulturno-vaspitna društva iz okolnih mesta, recitatori, kao i pisci iz udruženja Janko Veselinović. Ove godine, rekli smo tako da ipak moramo se prilagoditi ovoj situaciji i skupili smo naše članove, naravno ovde večeras i nisu svi članovi ansambla, neki se plaše, neki ne mogu, neki su bolesni, ali jedna velika njihova želja, pre svega da se ipak vrate u salu, da obuku nošnju, da posvete svojim najmilijim majkama, bakama i ostalim pripadnicima Lekšog pola koncert koji su svaki godine prirađivali. Mogu da kažem da nam je vrlo teško. Teško nam je pre svega što nemamo redovne probe, što čas imamo odobrenje, čas imamo odobrenje, deca nam dolaze, deca nam odlaze, imamo velike problema, ali ovom prilikom pozivam pre svega sve naše članove, roditelje, poštovalac je pratioce folklornog ansambla Đido i zamolio bih za jedno strpljenje. Nadam se da će ova situacija vrlo brzo proći, da će pandemija se završiti, da ćemo se ponovo vratiti u našu salu. Zamislili smo da ovaj koncert bude, naravno, kad i treba da bude za 8. mart, međutim, zbog odluke kriznog štaba, prošli vikend nismo mogli da ovo pripremimo, tako da smo u prilici da večeras ipak održimo snimanje ovog nastupa i da ga prikažemo na društvenim mrežama. Hvala svima, hvala našim članovima i svi oni koji nas prate. Nadam se da će uživati u deliću ovog programa koji smo pripremili i da ćemo se vrlo brzo vratiti u našu salu i našim tradicionalnim koncertima, nastupima i sve ono što rade Kulturno-vaspitni centar Bogatić i Folklorni ansambl Đido.